Majna. Danas ćemo da vam pokažemo kako mi pravimo slajm. Slajm su nam potrebni sljedeći sastojci. Na zabrijanje. Tečno školsko ljeplo. Plaće. Krenimo. Staviti pjen za brijanje. Sad ćemo da istresemo tečno ljepilo. Mi smo se malo namazali, pa sad moramo da zapisimo. Otvori sloj. Ko nam da je čeka. Ajde, mogu. Ne može. Evo uspjela Ajna. Ajde sad. 3, 4, 5. Ovo je baš teško. Drugi. Kako ti je ostao? Jest. Ovo je jedan. 4, 7. Završila sam, nema više ljepila nikako. Za miks. Kako ovo je se udeta? Ti, mala kašika. Zabolila me već ruka od ovog slajma. Baš je težak nešto. Pa zašto su stavili puno ljepila, ne znam zbog čega. Ali se pretvara u slajm. Pašće mi ovaj Evo kako miješa. Tako brzo otaka. Ovo no. Vrijeme je za boju. Ja sam uzela žutu. A ja sam izabrala plavu. Dosta je, jel tako? Jel tako? Kako postaje plav? I moj naranđast. Žut. Što je deblja boja. Izgleda ko lijepa boja. Vidi je. Oj, šta sam mora gledati. Ja brši bale. A ne sam Mogu više da miksa. Ne znam šta te radim. Moram da više ne želim. Ajde, slajmu, peni mi se kaške. Ajde. Ajde, tako. Umiksala si. Neki. Ajde, slajmu. Skini mi se sa kašu. Opet ti. Opet kašu. Ajde, sić sa kašu. Sić i Ljigavi. Men se ovo jede. Sić i Ljigavi. Ajde. Ja ću ovo na konju. Ajna! Šta si uradila? Draga. Ovo se ne može za solom i oprat. Eto. Ne znam. Ja Ivana. Počela. Jaj.
poljuti. Ne Pa nemoj tako. Hajde. Ne možeš ti sebe. Ajde. Sine. Niću. Sad deterđent. Malo. Deterđenta moramo pomalo davati. Tako. Malo. Puno. Sve. Kako se ovo zgusnulo, ali nam treba još deterđenta. Dobro. Bez zabavno. Ajde nebo, a ovo sunce. Ne može. Smijem da probam. Stvarno više se ne može ovo da se kaškova ovaj slajm miksa. Sad moram rukama. Ajde. Nema nikako. Ovo kao mala svinja. Ljavčine ruke. Evo plave noge. Evo, odmakni ovu. Odmakni. Prljave ruke. Odmakni od te kutije. Joj, izvadi se slajmu. Evo ga. Sara, da mi krećemo. Znači mogu već ovako da igram. I ovako. Da malo peručka. Aj, no, vidi šta mi radiš. Wow. Ovo je ka svinja tebe. O, šta ja čela. Moj ne vrijedi, joj. A mora će pa rukama. Joj, kakve tu minute. Ovaj dio zaista dobro izgleda. Dobro će ovaj na kraju slajm dobro. Dobro. Da me mogu trljati ruke. Vidite. Moji prsti upadaju unutra. Ajde slajmu dole. Ja mogu s ovom masirati ruke i nositi. Nasljenja. Ispaće mi sve. Ovo će na kraju biti odlično. I sa veliko lijepo. Ovdje sada ima viška pjene koje se trebamo riješiti. I slajmiću. I 30 slajmiću. Ne. Aj na. Nije zapravo ovo ništa zabavnije bilo. Ovo sam napokon vratila kako je bilo na mjestu. Jako lako. Jako lako. I ne da ga ukostim. Auć. Ovo boli. Aj na. Nemoj. Do kamene gleda na groznici. Posle ljubavi, posle srca.
Gotovo! Ja mogu predstaviti. Evo ti balončiću. Taran, taran. Ovo je spala neka zlatna tvoja. Ovo ćemo sad rastegriti malo. Vidimo se neki drugi put, ovo sve je bilo za danas.